Kalimero i na ribi. Mrestilište na pastramki. O, prekrasno za mene. Pokus ukažano ovdje pišu vas zabrane, to mi... Samo za moja ne treba ni nozev da si gi natobam. Samo ti, mili Bobby, produži da si gi hraniš ribkita, a moje da ti gi kradam. Što ke reče za moje ovo mrestilište na pastramki? Pa to je jednostavno. Koliko možem da shvatam, ova mora da je nešto prekrasno. Samo raka na srce, život od navisti prekrasan koga niko ne bi mi kradla ribkite. Nekoj ti gi krade ribkite? A koji to? Ajde pogodi. Čekaj da razmislam. Koji bi mušel lisec od... Bravo, dobro pogodovaš. Ne beše teško. Sirot svet zboruva deka to je kradec. Pa taka je. A mnogo je itar i prepreden. Slatki moji ribki, ajde, faćajte se, ajde. Ne pogodi ovaj pet. Samo ja si imam strpljivost. Ajde už, jedna mamka. Ne faći Kalimero, ne. Činite kaj lisecom. Mu namastam stapica. Taka gledaš. Pa kutka. Dobar dan, gospodin Lisec, kako je? Dobro, dodeka ne najde ti. Molim, što rekovte? Ništa. Dobro vi je? Imaš oči pa gledaš deka lovan modri patliđani. Zar ovdje ima modri patliđani? A može bi imaš pravo, ja se nego sakam zelenčukot. Ne mi je jasno da ne je to nekoja zagadka. Pa da, i to, a prvoklasna, niko još neke pogodiš glupo malo piljence. A, tak? Ja sam svetski prvak vo pogodovanju, prosto sam lud za one najteške prašaze. Ušni ti pilence, malečko, zar ne znaš ja sam najumno to životno? Gospodin Lisec, imate sreća. Ajde da odgovorite na jedna moja zagadka. Da vidim eke možete li. Gospodin Lisec lovi riba, to je njegovo hobi. Samo nekoj v blizina se krija. Ko je? Sardeli malečki. Ne, nešto pogolemo, mnogo pogolemo. Pastrmka? Mnogo pogolemo od pastrmka. Crni od mačor na soseda. Ušte pogolemo. Vnemavajte, to je kako usta su dupkavo sredina. Lele stapica! Pogodivte! Kutri od gospodin Lisec osem je skršen, malku da gudram za da go sastam. Gospodin Lisec, sakata ušte jedna sakatka? Ne, dosta mi je za dereska. Sega malko ostavi ne namira. Do gledanje. Ne griji se za to ako ga ja stivelam. A? Site pastrmki ima da završa do moja tata. Da, samo ne griži se mu pod gotovo iznenaduvanje. Kako ste, gospodin Lisec? Ne može da je podobro dodeka peso dreme lisecot se smeje. Ako go zabeležite, Bobby, vednaš počnete da plačete i da vikate za pomoć. Se razbira. A kada je toj? Nego vidio. Vebara nas saka nešto da vi podari. Mene? A znaš ti što ima? Spomna nekoj lisic učiri u što? I što? Do gledanja, gospodin Lisec, je mi dozvolite nekogaš i ja se poigram sa to, a ja s kevi dadam džamlijete. Džamlijete se dobre za igranje. Pa se razbira. A kada je sega? Ne znam, verojatno gi pod gotvu pa podarocite. Kakvi podaroci? Ima koliko sakaš, mislim neka je nekoja stapica. Stapica? A kada je? Mislim ovdje, toko za vašeta opaška. Jele! Teško mene! Tačno! Počekaj na džamlijeva! Da se sinoven budale stopilence. A što ke rečete, Nova? Ja go samo liv da si igrame, prvim toj se sogu, sega veli ne. Znam zašto je tako. Zato što ima poveke kuršume, otkoliko što imam džamlije, nema pravda.